Я мастер, что вы пошли сюда. Ну, кромпир. Это кружка. Кружка? Да, знам. И чай наши на рекли. Sa nama su Mina i Ana. Mi smo se upoznali u dajneru, odatle je ova hrana. Da se ne davimo, krećemo sa mukbangom. Pošto se mi poznajemo relativno sveže, odlučili smo se vratimo u prošlost i da pričamo stvarima o kojima bismo pričali kada smo se upoznali u vrtiću. Ili kada je to osnovna škola? To je osnovna škola, što ti je pitaš? Ja ne začitam. Leksikon u osnovnoj školi. Ajde, znači odgovaramo na pitanja i krkamo. Ajde, počnemo. Choose your Pokemon. Koji ste se berete bude? Ja ću moj meni, čekaj. Koga nema, bez njega se može. Krećemo. Nemoj, mene juče nije čekao kad smo gledali. Ništa, ništa, ja nam 8 sati. Ajde nešto za početak, tvoje ime i prezime. Ja se zovem Dario Kesig i dolazim iz Novog Ženika. Ojoj, nećemo ovo. Gde živiš u Zagradi, mesto, naselje, ulica i broj. Pa to kad ideš na rođendan posle da znam. Ajmo dalje. Mina Gvozdenović. Ne volim da me zovu Mina. Kad se neko naljuti na tebe, ovo te zove imenom. Volim da zovu Minče. Imaš neki drugi nadimak? Minče mi neko, lako. Nemoj si ljuti. Minče si slovo, da. Kao za Kjera. I ko je slavio, onaj Kjer neki. Ajoj, onaj Kjer ali si zim ko je slavio. Učekaj su zvano Zamfilova. Da, učekaj šire. Učekaj šire. Gocin nadimak je Goga. Nije, Goca. Goga, Goga. Nema to reći, to svi bi skomentarimo. Ljudi obraćaju da kažu Jano ili Jana. E, mi neko kaže Jana. Jana, znači promeni po padežu. Či vokativ. Jano, hej Jano, brate, nije hej Jano, kao ne. Ne kažu Sićin, kao Sićin telefon, nego Sićov. Pogledajte koje je Dario omiljeno ime. Meni je Mario. Tako sam bio blizu im. Što? Aha, da. Aha, Mario. Ni Mija nije skontala. Nisam. Koliko si visok i koliko imaš kilica? Ne. Ajoj, samo ja sam comfortable s ovim imena, verovatno. Baci montaži suzu na mojoj faci. Nije 1,80 i 70 kilo. Jesi nekad nosio visoki štitlj? Da. Pa izgledam ko Dario. Predivno, zar ne? Ti očin se kao bog, znači iznad svih sam. To si ja tako ne osjećam. Nisam se mnogo gojela, gojela sam se možda 3-4 kilograma. 3-4 kile u vašem životu, ono, tolika promjena. Meni 3-4 kile, onako jedan vikend. I, ali moram samo da ispričam ovo. Znate kad dođete u radnju i kada vidite, recimo, one farmerke 32 ili 34 broj i uvijek se čudite, znaš, kako bi stao u ovo. Da, baš razmišljam to. Da li imaš probušene uši, ako imaš kakve minđuše nosiš? Ah, hell yeah. Volim samo srebrne minđuše i imam probušene, sam ih tačno sa 18 godina. Znači sam imala velike predrasude u tome, nisam tjela, znači, nijedan deo svog tijela da probušim. Dok nije počeo zbružiti sam. Ja sam mi probušala kad sam bila beba. Kako što uspela sama? Uzela sam i u... Lifehacks. Još se čuvati lifehacks, nisam nosila miđuše, no 10 godina i dalje mi nisu zarasle uši. Kako se ovo jede, a da ti neko ispada sve ovo... Sredno. Ja sam 3 puta bušila uši. Ove normalne. Reagiruješ nenormalne. Lesicu, šta znam. Nosila sam jednu miđušu, zato što mi jedna bila zarasla, druga nije. A inače sam tad nosila skroz krasnu frizuru, poljeće da se vidi da sam žensko. A onda posle toga sam izbušila, pored toga ovde još dve. Prvo jednu, pa drugu, nisam u isto vrijeme bušila. Znaš ko, imaš ko 4 rupice. Posle toga sam izbušila na hrskavici još 3 komada. Onda kad ti lupa više mesta. Ovo sad za kašnije. Ja sam probušila 45 rupice. Ja čekaj, se to podrazumeva kao piercing u nosu. Ma mislim, djeca iz osnovne škole nemaju piercing. To sam probušila sad u aprilu. Ljudi, i to je piercing koji sam mislila da nikad u životu neću probušiti. Planiraš još nešto da izbušiš? U, da. Nemoj, dalje. Nisu pitao Darija za minđuše. Ti imaš minđuše? Jedne rupe koje imam stoje za slušanje. Šta najčešće oblačiš? Trenerke, dukse, patike. Volim da ljudi vide da sam opuštena. Tu se slažem, evo. Ja vam dopišem moje oblačenje, sve što je tuđe. Da li je to Trikeva majica kao sada ili Dario? Dario kaput? Nijete moj Instagram vidjeti, ništa nije moje. Ja idem s krajnosti u krajnost. Ili sam full top skockana ili idem trash. Sve mi boje dobro stoje. Ali volim haljine, volim suknje. Volim lepe stvari, baš volim tome da se posvetim. Meni je jako bitno da budem lepo obu zadržim da ne potonem. Možeš sljedeće pitanje. Sljedeće pitanje! Kakav si džak? To je osnovna škola. A brat, uvijek sam bila štrberčina. Guess Dario se ne relatuje. Ne. Šta? Bio 5.06. razreda. Ok. Malo bre. U 7. razredu sam bila
bila vrlo dobra, ali ovaj, sam našla onda kako da i da ne učim i da ništa ne radim, a da budem 5-0. Meduza, ako gledaš ovo, doći ja jednu raku. Dva puta. Šta ti? Kaže glasno, te svi čuješ. Dva puta sam bila Vukovac. Nije reka Mira. A reka sre. Bila sam odlična i u osnovnoj i u srednjoj školi. Bože, meni je životni cilj bio da ja budem odlična. Ja sam baš onako, što se toga tiče, ja sam bila... Ja da služam sigurno. Ja sam ja toliko neinteresantna. Šta bi volao da budeš kad porasteš? Ja sam onda i htjela da budem manekinka. Shvatam da ja ujedno volim mnogo i da jedem. Kod mene to šta bi volao da budeš kad porasteš, bukvalo to da porastem. Neke stvari se nikad ne ispune. Ja sam htjela da budem. Pore, stanem pored tebe. Zašto mene onda niko ne sluša? Ja se ne vidim. Ne se vidi glava, ne se ne vidi. Neći dalje još uvijek staje živite. Ani, aj, stvarno. Ne, ozbiljno, kao šta si htjela da budeš? Ja sam realno odbog htjela budem astronaut. Što niko ne kvala. Ne, nek napiš kao baš dobro, ovaj Mark Banks sa Darijom Gocom i Ana. Šta piše tvoje mane? Zagradi piše tvrdoglav, lažem, kradem, ogovaram, tučem se i ne tučem se često. Znaš kad neko onako opisao sebe kao mane, onako sam se hvališ. Da, da, da. Ne znam kad da odustanem, uvijek dajem previše od sebe. Previše volim druge ljude, previše opraštam. Ne znam, koje su moje mane, ajde govori meno za drugo. Ne znaš, baš dobro montiraš kao ja, ne znaš da se mimuješ. Previše. Ne voliš kerove kao ja. Onda svi imaju manu, ne vole kerove kao moca. Ima neki ljudi koji voli isto kao ja, ja znam. Koji? Mira i Tamara. Imaju dva kera u stanu. Marina se zove jedan ker. Sad ću ja vama reći koje su Gocine mane. Goca nema mane. Znaš da serem. Mina, koje su Jarine mane? Ja, mogu da nađem hiljadu jednu manu. Ne znam da govori na poruku. Dobro, da. Ne znam da kaže ne. Ako treba da se vidimo, u slučaju je najlakše da me sinuje, nego da odgovori neće. Da zaboravim. Stavit ćemo ubrzan snimak. Onako zna da bude malo napor na neki put. Uće se da me mrze, brate, mi će. Ja sam jako dobra osoba i ona sve što kaže, ona laže. A koje su njene mane? Lado gasa, kao mi ne potrošnički lažov i ono sve što kaže, ona misli obrnuto. Znači potućemo se. Ja, sad daj počinke. Pauza za reklame, ljudi ste znali da je Danjar otvorio novi Danjar. U centru, bukvalno. Snimit ćemo uskoro epizodu. Danjar je dobio dete. Nije dete, više kao brata. Snimat ćemo uskoro, čisto da znate da uskoro to dolazi. Zašto ja umirem? Ko je tvoj idol? 3, 4 sad, Sićo. Ja sam rekla nemam idola. E, nija stvarno nikad nisam imala idola. Nije on Dario. Ako nam plati, možda jeste. Da oponašam nečije ponašanje. Može kreditna kartica, jem ja tu. A što ti gledaš Šaminu, bre? Ali ispaš ti da je namerno. Svaki odgovor onako kreješ. Vidite, kad sam ja bila mala, mi ja onako kreješ onako backstory, onako cijel klipa da bude samo ta jedna priča. Kako je nastalo zemlja? Šta je bilo pitanje uopće? A ovo ne zna koje pitanje bilo. Ajmo dalje goći. Gdje bi volao da putuješ? Prag, Italija, Španija. Tajland, Indija, Maroko. Sjedinjene Američke države, Japan, Koreja. Italija, Švajcarska i Moskva. Ali Moskva, ne Rusija kao Rusija, nego samo Moskva. Omiljeni sportista. Da li imaš simpatiju i kako se zove? Jana! Da li imaš simpatiju? Gordana Drinić. A Mina? Šta ja? Da li imaš simpatiju? Sad neću priču, a? Ajde dalje. Da li si ljubomoran, ljubomorna? Ljubomoran sam na veta, što ti ko sudiram. Ajde sljedeće pitanje sa Minom dvoje. Ne moja se. Ajde. Kojom rukom pišeš? Sobno. Zato što sam ti. Šta? Verovala slijepo. Volela sam te. Šta? Lagala si lijepo. Što? Što ti ima veze s odgovorom u kojem rukom pišem? Ne. Ja polam i mi neko i kreće da cmiči od smeha. Da cmiči, brate. Si uopšla neka od smeha? Jesam, vrlo prijatno. Ja nisam nikad. Onako malo kad pišneš. Šta je to što nemaš, a volao bi da imaš? Da sve imam. Visinu. Kjera, oh my god, kjera u stanu. Stan gdje mogu stanim gocu i kjera. Hvala bi da mogu da imam sve, kad ja poželim da imam sve. Imaš li neku poruku za mene? Za Janu imam poruku. Ko ima 3 poruku za Janu? Da me onako vidite prvi put u životu, šta biste mi poručili? Kako je vrijeme tamo gore, šta je sve?
trenirala odbojku. Jesi ti pala tri razreda, kako si tako visoka? Neko je napisao nešto za kraj. Like, share, subscribe. Ako se završavaju pitanja, nešto za kraj? Da, da. Možemo biti šta ćemo, ali ja mislim da je najbitnije čujemo šta Mina ima da kaže za kraj.